Evo nas, ponovo smo u studiju. Imali smo tako inspirativan razgovor sa gospodinom Božovićem iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Vozite savesno, ne sedajte pod uticajem alkohola za volan. Evo, ja sam sinoć bio u gradu i vozili su me oni dečaci koji dođu po vas autom i odvezu vaš auto, sad neću da kažem firmu da ne bih reklamirao, i odvezu vaš auto i vas na adresu na koju je potrebno i tako rešite nekoliko problema jednostavno. I ne dolazite vi u rizik, ne dovodite nekoga drugog u rizik. Jedini rizik u koji sam ja došao je to što mi je supruga nametnula privremenu meru, odnosno prinudnu meru, rekla je da više neće da mi pegla košulje jer se ja ponašam kao tinejdžer, dolazim kući u ranim jutarnjim satima. I zato sam ja pozvao sada drugog gosta, doktora Milana Mileusnića. Nije baš lekar za to, ali za neke druge stvari, jeli, će da posluži, da nas malo ispravi. Kada nam... te turate pa povredite. Da. Upravo, eto, imao sam jednu nezgodu sa člankom leve noge, ali doći ćemo... To je bilo vezano za izlazak ili... Onda ne mogu pomoći, pošto ja vrlo često izlazim pa onda se... To je bilo vezano za sport. Aha. Da. Ali, evo, dobro. Da vidimo, doktore, leto je... Kakve su to najčešće letnje povrede? Da li možemo da odvojimo u stvari? Da li postoji ta neka kategorija letnjih povreda? Mogu da vam kažem šta je jučerašnja letnja povreda sada, recimo. Totalno zanimljivo i gledocima i vama će biti. Jedna vaša koleginica je bila na Adi, na onaj skyline ili zipline ili šta je bilo i trgnula je kanap od držača za skije, odnosno za čamac je povredio vrat. Napravila istezanje vrata i pregledali smo mišićne strukture i koštane strukture vrata. Pratimo je par dana narednih da vidimo kako će to da izgleda. Nije se ozbiljnije povredila, onako dosta smehotresno doživljala tu svoju povredu. Ali je mogla da bude ozbiljna, da. Mogla da bude čak i sa ozbiljnim ishodom. Pazite da je ušao vrat u samu omču, da ne pričam šta je mogla se desi. A dobro, to je jedna od povreda. Da, tu govorimo, ljudi su malo aktivniji, leti, rekreativci, jeli, lepše je vreme, rekreativci izlaze napolje. Da li je to vezano samo za te stvari, neki sport, hobi, ili ima nekih karakterističnih letnjih povreda koje nisu baš sportske povrede? Hobisti i rekreativci se češće povređuju, znate. I oni koji prisilno postanu rekreativci kad je leto. Zato što niste pripremljeni i imate sebi zacrtano, ja ću danas da prošetam toliko po Adi, ja ću da se otopim toliko i toliko grama, toliko kalorija ću izgubiti, uzmem podometre. To je dobro, otopit ću se, da. Da. Uzmem podometre, izmere koliko su metara, kilometara, koliko su koraka napravili i ne vide da je neko od njih vrednije bio i ujutro skinuo šaht. I dođe sa povredom, čak i značajni prelomi su se dešavali, da imali smo prelome pod kolenice, imali smo uganuće kolena, iskliznuće zgloba. Dok vi izlazite napolje, dok se vi budite, neki vredni ljudi skidaju šahtove. Da, imamo takve aktiviste po gradu i mislim, ne može to ni da se proprati, ne mogu gradske službe ni da vide šta se sve dešava. Jer to zaista, to je masovna pojava. To je jedna od povreda koja je bila skoro. Povrede pri ulasku u vodu su značajne. Povrede skokova sa platformi. Kada skočite, mislite da ste fenomenalni u tom skoku, skačete bombu, ne znam, dasku, kako se već zovu ti skokovi. Od povrede vratnih pršljenova, koje su značajno opasne, do povrede malog prsta na nozi, svaka povreda mora biti istretirana standardno po protokolu da se nešto ne bi preskočilo. I ta mala povreda malog prsta na nozi može značajno da doprinese nekom van standardnom problemu koji možda nastane u okviru tih 7-10-15 dana koliki je oporavak. Pamtim, eto, imam jednu anegdoticu ovako da vam ispričam.
bio sam onako klinac sa roditeljima na moru i tata je hteo da pokaže kako se skače. I on se onda zaleteo, skočio sa mola, bili smo u Tivtu, jeli, na letovanju, izašao iz vode i lije mu krv sa glave. Otišli smo u bolnicu da mu oni to pogledaju, da zašiju. Srećom, ništa nije bilo toliko opasno, bila je površinska rana, ali što je bilo interesantno, oni su bukvalno imali jednu prostoriju tamo kao podeljenje za razbijene glave. I onda kada je videla ova medicinska sestra, kaže, imamo mi još jedno posebno, posebnije jedno odelenje, to je za ove matore koji se povampire pa skaču, aludirajući na mog tatu, a on je onda rekao, e sine, vidiš, ja sam tebi sad pokazao kako ne treba da se skače. Pa, vaš otac je zadobio dobru povredu, kvalitetnu povredu, gde ste se vi uplašili kad ste videli krv. Povreda koju je mogao da dobije, da je skočio na napušteni držač suncobrana ili da je skočio na kamen ili da se povuklo more, da je skočio direktno na glavu, bi vam ostala zacrtana za ceo život i vi biste negovali danas svog oca. Znate, to su povrede. Kada imate povredu koja vas prepadne kao klinca u tom nekom periodu, gde dolazi do krvarenja, ne znam, gde se tako nešto desi, sve to što vi vidite i gde se on smeje posle toga i ustaje sa te stolice gde je ušiven ili sa tog kreveta gde je ušiven, to je sve banalno, daje vam jednu ružnu sliku za ceo život. Vama je to ostalo za ceo život, ali zamislite da je skočio i da je posle toga završio na spinalnoj hirurgiji gde bi otklonili derivate povrede i stavili ga u kolica za ceo život. Znate, to su povrede i u svakom trenutku nemate lakih povreda. Svako ko se opredeli da vodi svoje dete, da objasni svom detetu, mora stalno da ima to u glavi, da nema lakih povreda. I najblaža povreda može da se iskomplikuje, da se izgubi deo ekstremiteta, da se izgubi senzibilitet, da se izgube funkcije ekstremiteta, da se naruši kontinuitet tkiva, da ne možete da izrehabilitujete neku banalnu povredu zato što se zakomplikovala nekim side efektima na koje jednostavno vi kao lekar ne možete da utičete. Znači, ne postoji laka povreda. Jednostavno, jedna preterana ozbiljnost treba kod roditelja i koji su demonstratori. Nekada dete želi više da vidi od svog oca i da ocu vidi heroja, a ne da vidi ovako nešto što ste vi zapamtili, znate. I vrlo retko taj heroj ostane bez ovakvih povreda ili povredica. Dakle, iz nekih najbezazlenijih situacija mi možemo, iz neke krajnje prijatne situacije, možemo da dođemo u neprijatnu situaciju ako se ne pripazimo malo. Skakanje sa broda, recimo, sa gornje platforme broda, čamca, vrlo često se dešava da ne doskoči u vodu, nego ima međusprat ivičnja palube ili onu kratku, usku palubu gde povredi, sve možda povredi, da zakači mali prst, da zakači uho, da zakači nos, da, razumete, nismo svi spretni u tom datom trenutku da ne napravimo neku glupost, znate. Vi želite da pokažete detetu lastu ili kako se to već zove, skočit ćete sa broda u more i povredite se. Da. Dobro, vi ste sarađivali ste i sa dosta... Sarađivali ste i sa dosta sportista, jeli? Da. Koliko sportisti vode računa o tome, koliko predostrožnosti unose, jeli, u svoje treninge, u svoje sportske aktivnosti i koliko može neka povredica, da kažem, da ih vrati unazad? Prvo pitanje je koliko vode. Vode dosta, ali vrlo često ne dovoljno. Ima jako malo sportista koji se ponašaju, kako mi kažemo, po PS-u. Kada ste u jednom sportu, jedna vrhunska sportska aktivnost isključuje u potpunosti rekreativnu aktivnost gde možete povrediti drugi kinetički lanac. To je jako teško objasniti mladim sportistima koji se bave fudbalom. Oni završe, recimo, sa svojom sezonom i u postsezoni idu i igraju mali fudbal na betonu. Skoro da je... Znači nisu baš disciplinovani sportisti. Skoro da je sigurno da će bar 30% tih velikih fudbalera na malom fudbalu napraviti povredu. A povrede su od skočnog zgloba do ramena, do svega. I vrlo često je nekad prekretnica u karijeri ta povreda u tom nekom rekreativnom periodu gde on želi da malo
dane dušom od fudbala, da dane dušom od tenisa, da malo uzme da odigra basket, da dane dušom od vaterpola, opet neki fudbal ili tako nešto. I te povrede, verujte mi, da su vrlo frekventne i da isključuju možda čak nekog iz sezone, iz polusezone ili kako to već ide, i da je jako teško posle objasniti tek tada kad vidi da se povredio i da je ostao bez te polusezone, onda mu kapira koliko je opasno to što nije ispoštovao sebe. Dakle, ne možemo tu da generalizujemo, da kažemo da su jedni jeli disciplinovaniji ili ne, možda profesionalci bi trebalo pa, malo više da... Bili. Mislim, kada, pa zavisi, kada zavisi bili od godina. Plivač, ajte, da. Sad izađete iz bazena, do sada ne volite tuš da vidite posle toga. Malo kao odbojku, ajmo malo odbojku, pa ajmo basket, pa ajmo ovo, pa ajmo ono i naravno povredite se u silnoj želji da se malo relaksirate, da promenite. I kad dođe do povrede, ipak i tada nije kraj sveta. Oni dolaze kod vas i vi ih popravljate, jel? Kao mehaničar, jel? Hvala. Mehaničari imaju drugi koncept. Bolji. Ovako, što se tiče tog popravljanja, jako je bitno da znate kako je nastala povreda i na kome je ta povreda nastala. Kako ćete tretirati zavisi od veličine povrede i od vremena kada je ona nastala. Ako dođe pacijentu prvih 24 sata nakon povređivanja mekih tkiva, koštano zglobnog aparata, vi morate čitavu dijagnostiku u narednih par sati da završite da biste bili promptni i da biste odreagovali onako kako treba. Ukoliko pacijent dođe recimo iz Grčke, pa posle 7-10 dana dođe kod nas, to imamo drugi problem. Imamo problem za bajaćene povrede, gde pristupamo lečenju u sekundarnom aktu. Brojne su metode lečenja. Imate klasične metode gde nakon dijagnostike pristupamo laseroterapiji, magnetoterapiji, terapiji elektrostimulacijom, raznim strujnim modulacijama. Imate hidroelektroterapiju, kineziterapiju. Imate ono što je sada trend u svetu i što je jako značajno, imate regenerativne procedure u fizijatriji i u rehabilitaciji. Kakve su to regenerativne procedure? Šta je to? To skraćujete vreme oporavka koristeći biološke agense. Biološki agens u našem slučaju naša krv. Naša ćelija, naša krv. Ukoliko se radi o krvi, to je već nadaleko čuvena priča za PRP, odnosno za platelet rich plazmu. To su trombocitni faktori rasta koji ubrzavaju i skraćuju vreme oporavka. I najekstenzivnije povrede, kada se posmatra, za svega 1/3 od ukupnog vremena oporavka. Dakle, ona ubrzava je li oporavak? Da. Kako se sprovode te procedure? Evo sada kada ste pomenuli krvnu plazmu, je li? Da. Je li se ona ubrizgava? Šta je li? Ima tu bockanje? Naravno. Imate minimalno dva bockanja. Prvo bockanje je kada pravite kolekciju krvi koju ćete da preparišete od samog pacijenta, gde uzimate određeni volumen krvi, iz tog volumena dobijate jako mali volumen trombocita mešanih sa krvnom plazmom i to ubrizgavate pod ultrazvukom, rengenom, magnetom ili CT-om, u zavisnosti od regije gde ćete da ubrizgate taj substrat. To je znači minimalno dva bockanja. Ukoliko procenite da je potrebno na drugoj strani kičmenog stuba ili na drugoj strani zgloba ubrizgati još substrata, bockate i treći put, i četvrti, i peti, koliko god imate prostora za ubrizgavanje takvog preparata. To je neselektivni metod. Znači, kada imate oštećenje tkiva, faktori rasta utiču na sve segmente tkiva. Znači, ne deluje samo na hrskavicu, ne deluje samo na mišić, deluje i na mišić, i na hrskavicu, i na zglobni prostor, na zglobnu kapsulu. Tako da ste vi sa svojom krvlju najbolje sanirani i istretirani. A kada govorimo o tim regenerativnim procedurama, mislim, meni kao laiku to onako izgleda, wow, znači to je nešto ipak novo, jeli? Nije to samo vama, to je i nama koji smo profesionalci, znate, wow. Sad sam bio u Davosu na svetskom, tako reći, summitu, najveći svetski kongres, naučni skup prvog reda, gde je
niste mogli ništa da ukradete. Ono, a stani, terapija matičnim ćelijama, to isto spada. To, da, upravo sam o tome hteo da pričam. Znate li koliko Koreanci imaju uređenih matičnih ćelija u jednoj bolnici, jednoj maloj bolnici od nekih 3000 kreveta u Daegu u Koreji? Da li možete da zamislite koliko imaju za dve godine urađenih pacijenata? Pa ne znam, stvarno. 12.000. 12.000 preparata je napravljeno, 12.000 kičme istretirano matičnim ćelijama, hidrogelom i ti pacijenti se osjećaju fenomenalno. A čemu pomaže recimo ta terapija matičnim ćelijama? Šta sve može da se tretira time? Ne postoji deo tela, deo ćelija koje su oštećene, koji ne može u organizmu da se istretira matičnim ćelijama. Pričamo o autolognom substratu, o vašim matičnim ćelijama koje se uzimaju na licu mesta, koje se uzimaju iz određenih tkiva. Da li uzimate iz kosti, da li uzimate iz pokosnice, da li uzimate iz umbilikusa, sve jedno, ali, kažem, tretman vam je od najsitnije ćelije do najvećeg kompartmana tela. Praktično ne postoji, ne možete da verujete da su, mislim, ja se time ne bavim, onako mi je delovalo što vi kažete skroz, wow, da se daleko otišlo sa endokardom, sa miokardom, sa lečenjem srčanih, odnosno koronarne bolesti matičnim ćelijama, gde vi dobijate zdrav arterijski krvni sud u srcu koji je bolji nego što je bio ikada onaj koji je napravio infarkt ili koji je podlegao aterosklerozi. Dakle, to je ipak moguće. Kako da ne, radi se mnogo. Ali to su skupi zahvati, je li? Pa znate kako, mislim, kad imate u svetu neko ko može sebi da priušti i kad imate derivat koji košta između 3 i 15 hiljada eura, onako primarno posmatrate da je to skupo, ali kada vidite da ta osoba nije hodala, to su pacijenti koji, recimo, jako velika studija, još uvijek je eksperimentalna, je kod pacijenata sa amiotrofičnom lateralnom sklerozom. To je jedno izuzetno teško oboljenje kod pacijenata gde pacijent tone, ne možete, nemate pravi vid, niti rehabilitacije, niti pomoći, niti bilo čega. To je, opet ponavljam, da se ne nađe neku čudu. Ja sam slušao to predavanje, ali samo sam bio participant u tom smislu da sam slušao. Imaju sasvim egzaktne slučajeve gde su pacijenti ustali, prohodali, zaustavila se bolest u nekoj fazi tog. To su sve radovi koji su pred objavom da uđu u normalne kliničke procedure. Naravno, Japan je to napredovao. Zapravo, Koreja je neko ko je otišao predaleko. Ali Južna Koreja, je li ova? Pa sad ne znam da li se šeruju pacijentima ili ovaj, da, Južna, da. Ovaj, što se tiče Evrope, Nemačka, Regensburg je onako daleko otišao što se tiče ovog koštanost globnog sistema i smatram da pod hitno moramo da napravimo neku saradnju sa institutom za regenerativnu medicinu u Regensburgu. Meni je najinteresantniji zato što se bavi muskuloskeletnom medicinom i imaju najviše uzoraka na ljudima i radove koji više nisu radovi, nego su kliničke procedure koje su ušle u svakodnevnu kliničku praksu. Jako je značajno kad radite na ljudima i kad radite na pacijentima. Koliko je kod nas uopšte zastupljeno, je li imamo mi tretiranje matičnim ćelijama, terapije matičnim ćelijama? Imamo odseke koji se bave regenerativnom medicinom. Ja znam da se radi na nekoliko mesta kod nas. Mi ćemo najverovatnije od nove godine krenuti da se bavimo muskuloskeletnim matičnim ćelijama za ambulantnu primjenu. To će kolege koji su ortopedi, koji su određena specijalnost, i mikrohirurzi, ortopedi, da nam se priključe timu i da krenemo da radimo i tako nešto. Da. Doktore, moram nešto da vas pitam, a to će zanimati dosta, recimo, roditelja. Pošto je bila, sada govorimo o matičnim ćelijama, bila je neka priča one ćelije iz pupčane vrpce, da se to čuva, ne znam šta, jer nekada može detetu da pomogne ili nekome drugom, ili iz porodice. Koliko je to korisno, u stvari? Da li je uopšte korisno? Pa, pošto je postojala ta neka rasprava u javnosti, da li to uopšte treba raditi? Ja smatram da to nije
komercijalno i da to ima zaista empirijsku primjenu. I kogod se opredelio za takav poduhvat, ne pričamo o roditeljima koji su ostavili u Severima ćelije, nego pričamo o kolegama koji su počeli to da čuvaju i koji su počeli da kultivišu te matične ćelije, smatram da je značajno. Siguran sam da će svako da ili ne Bože naći neki svoj put primjene tih matičnih ćelija ako god ih je ostavio. Znate, da li će to biti za neku preparaciju nekog malokožnog defekta ili za neku ozbiljniju bolest, nemam pojma, ali jednostavno imate situaciju. Dakle, ima svoju primjenu, korisno je. Naravno, vi imate taj tip uzimanja matičnih ćelija, imate tip uzimanja matičnih ćelija iz masnog tkiva, sa stomaka, imate tip iz kosti, iz koštane srži. Imate raznorazne načine. Je li bolna procedura, inače, kad kažete iz koštane srži? Pa znate šta, procedura se radi u anesteziji. Tako da ona jeste invazivna, ali mikroinvazivna i uz prisustvo čitavog tima ne radite sami ni slučajno tako nešto i pacijentu uvek predočite šta ćete sve da mu radite i koji je, jako je značajno reći, koji je stepen oporavka, da to nije čarolija, da vi sad ubrizgate matičnu ćeliju i vi ste napravili čarobnim štapićem oporavak u potpunosti. Uvek se desi da imate, znači i kod krvne plazme i kod matični ćelije i kod kombinacija sa suplementima koje ubrizgavamo, zajedno matični ćelije, recimo kolagen ili šta god da ubrizgavate, uvek imate jednu rezervu. Ne možete postići da neko ozdravi od jedne injekcije, da neko ozdravi od jednog aplikovanja ili i ako nemate efekat nakon prvog davanja, mi uglavnom praktikujemo da ne ponavljamo. Nešto se, i ukoliko postoji anamneza da pacijent nije dobio u međuvremenu od ubrizgavanja do kontrole, da nije dobio grip, da nije imao upalu zuba, da nije imao upalu žučne kese, bubrega, neku infekciju, da se nije zadesio negde, da nije popio neki lek koji bi blokirao tu celu reakciju koju mi podstičemo, znači da on nije nikako odreagovao na aplikaciju te krvne plazme, odnosno na aplikaciju tih matičnih ćelija. Nije umesno ponavljati zato što to nije komercijalni metod. Metod koji jako podržava menadžment ćelija. Jako brzo se ćelije regenerišu. Kvalitetno, ukoliko imate supstrat i ukoliko ste dobili boljitak nakon prvog tretmana, možete ponoviti, ali ako nemate, nemojte. Mislim, to onda prelazi u drugu neku. Treba se napraviti neko ispitivanje tog pacijenta da se vidi na kom nivou je stala ta reakcija. E sad ću opet onako laički da vam postavim jedno pitanje, malo da nam razbijete neke možda zablude, jer evo pre nekoliko dana imao sam ovde jednog gosta koji nije bitno, nije dakle lekar, ali po završenom razgovoru rekao je da je atlasolog i onda mi je objasnio šta je to. Kaže nameštanje ovog prvog vratnog pršljena atlasa. Kakve su to metode u stvari? To su neke alternativne metode, ali da li to stvarno pomaže? Malo čudno zvuči kada vam čovjek kaže da, ne znam, posle toga kao poboljšava se inervacija, ne znam, između ne znam čega, da je to mnogo dobro za organizam. Dakle, taj jedan vratni pršljen, da li to može tek tako da pomogne čovjeku? Da li imate neko drugo pitanje? Znam da vi, doktor, znam da vi lekari. Odakle nekom hrabrost da sedne čoveku koji je atlasolog? Da li postoji u spisku zanimanja u Republici Srbiji zvanje atlasolog? Ja bih to voleo da vidim i da vidim kako se to ratifikuje. Preozbiljna priča. Ja sam samo siguran da oni ne mogu da povrede ozbiljnije. Preozbiljna priča. Priča za neurohirurga, priča za fizijatra, priča za spinalnog hirurga. Ne možete se prepustiti nekom. Ja to govorim, a sećam se sebe. Isto tako sam prošao, isto tako sam dozvolio da me atlasolog pipne. I kako ste prošli? Pa evo. Šta da vam kažem? Mislim, završavamo
silne škole, nikad ne znamo dovoljno. Mogu da vam kažem da u zadnje tri godine bar nijednu diagnozu, radnu diagnozu nismo postavili niko od mojih kolega i saradnika sam. Uvek smo ili konzilijarno, ili dogovor, ili ne zato što smo toliko needukovani, nego jednostavno je toliko široka patologija, toliko imate podataka u ovom trenutku da dok mi ovdje sedimo, pričamo, kasnimo sa pregledanjem novih apstrakata i novih radova koji su objavljeni u svetu i hahaj. Vi se prepustite nekom ko je alatničar, završio srednju alatničarsku i završio školu atlasologije, da vam čačka oko prvog vratnog pršljena, on prvo do tog prvog vratnog pršljena na našu sreću ne može da dođe. Na našu sreću. Zamislite kad bi vam svako uzeo kreto vratne pršljene. Šta je sad svima nam okrenut taj atlas? Ranije u svakom selu smo imali ponekog kostolomca. Imamo pa su oni, ih i sad. Imamo da, ih i sada, da, pa da. Nameštaju tako. Pa nekome, neko prođe, ajde, dobro ili sa nekom manjom povredom, a neko, Boga mi, mora da dolazi kod vas i vaših kolega a da vi to... A zamislite mi, kad nam dođe taj od kostolomca, a mi onako se skupimo neznalici i onda pregledamo nas dvoje, pa ultrazvuk, pa pošaljamo na magnet. I šta onda, je li vam se dešavalo da vam dođe neko kaže, ja sam bio kod kostolomca da mi reši nešto, ali nije rešio nego... Ako vas ne bude mrzelo da me zovete još jednom, ja ću vam doneti snimke rengenske, ali samo nemojte da prikažete ime pacijenta, doneću vam snimke, doneću vam medical reporte pacijenata koji su bili kod kostolomaca i koji su posle došli kod nas, pa su došli kod ortopeda, pa su došli kod neurohirurga. Da li on to, to vam već nešto govori. Nema svako dar da lomi. Meni je jedna osoba rekla, pitao sam, pa dobro, jeste vi lekar? Kaže, ne, ja mnogo volim medicinu, pa se ovim bavim. Baš dobar odgovor. Mnogo volim ja medicinu, mogao bih ja malo... Ali ne, naravno, da popravljam, da. Ja volim da pevam, ali uglavnom mi prijatelji koji se bave muzikom kažu, ne, mi morate mi tiše, malo, nemaš... Daj mikrofon, mi ćemo, jel? Dobro, rekli ste pre ovoga razgovora, jeli, da nećete pominjati imena sportista sa kojima ste radili, ali ste sada ipak pomogli jednom šampionu da dođe do nekog, jeli, do neke pozicije. Da, zadovoljstvo mi da pomenem tog momka koji je onako tih i gura neki svoj plan, onako, dosta je tiho i kvalitetno ušao u celu tu priču. To je jedan momak koji je reprezentativac i sad je osvojio balkansko prvenstvo, lični rekord i sve, ne znam sad da li državni, ne mogu to sa sigurnošću da vam kažem, ali Aleksandar Grnović imao povrede kolena, imao tendinopatiju kolena, imao probleme sa tetivama kolena i tretirao se kod nas i vrlo, vrlo lagano je to, odnosno bio je uporan u tom treningu, bio je uporan u tom lečenju i vrlo je požrtvovan i vrlo prati šta mu se kaže. Znači, dakle, to je bila ozbiljna povreda, ali ozbiljna ona... dugotrajna koja ga isključuje za trenažno takmičarske aktivnosti. Ne možete da skočite motku sa problemom sa tetivom kolena. Ne možete da skočite udari sa problema sa tetivom kolena. Desetoboj je ozbiljna kategorija atletskih disciplina. Da, da. I sve te mešovite discipline menjaju kinetičke lance i triatlonci i biatloni. Gde god imate promenu, totalnu promenu sportske aktivnosti, odnosno kretnji tela, vi imate paletu povređivanja od početka tog kinetičkog lanca do kraja. I zamislite šta je u desetoboju. Imate bacanje kugle, pa imate skok u dalj, pa imate 110 prepone, pa imate 100 metara sprinta. Kako da vam kažem, menjate i onda imate 1500 metara kao finalnu disciplinu gde svi popadaju, gde još i metabolički uđemo u problem, gde treba i onaj koji se bavi metabolizmom da rešava problem. Da, a u kom sportu su, da li može u stvari uopšte da se to nekako razluči, u kom sportu su najozbiljnije povrede, najčešće povrede recimo, ajde? Pa sad ne znam, pitanje, kako da vam odgovorim na to pitanje, imate... Uglavnom, to su kontaktni ili... Znate koliko su teške povrede u nekontaktnim sportu?
Znači, da nemate primarni kontakt, nemate sa protivnikom, a skočite preko antene na odbojci i istegnete sve strukture ramena, popuca sve. Jedan neodmereni smeč kod neojačane rotatorne manžetne ramena rezultira pucanjem 55% struktura u ramenu obruču. Dakle, ne moraju to da budu kontaktni sportovi. Da. Gde imate nekog ili sparinga ili gde imate neku osobu koja je pored vas doskok na saigračevu nogu. Da. Katastrofa. Znači, od distorzije, istezanja, skočnog zgloba do ispadanja kolena. Imate raznorazne povrede. Ne mogu da ih tako, povrede u vaterpolu gledate kao da je voda medijum koji je upijački medijum. To nije baš tako. Povrede u vaterpolu su ozbiljne. Od kontuzija pod vodom, gde imate hematome ogromne po svim regijama tela koje su zaronjene, do pretezanja ramena kod vaterpolista, gde imate iskakanje segmenta ramena, pretezanje tetiva, pucanje segmenta mišića. Ako aludirate na borilački sport, možda su oni najzaštićeniji, zato što znaju da mogu da se... Jer su svesni toga i nose se zaštite te otprilike. Da, sad ovih dana smo na praćenju nekog manifestacije, da li je MMA ili Ultimate Fight, ne znam kako se zove, tačno disciplina koja će biti, tako da tu očekujemo kontaktne povrede koje mogu da budu vrlo ozbiljne. Uglavnom tu ima krvi, da. Znate, kad vidite krv nekako i nije, ali kažem, kad se ona dublje tkiva u problemu, onda se hvatamo i mi za glavu, ne znamo šta ćemo. Ali mi sada govorimo o sportistima, a sve ove povrede koje uslovno rečeno nazivamo sportskim povredama se dešavaju i, jeli, rekreativcima, ljudima u svakodnevnim nekim poslovima. Jednostavno, kada neko krene da potrči za autobusom, može da mu se desi, jeli, da povredi skočni zglob. Čak i u fenomenalnoj Švajcarskoj se sad desilo da je vozač zatvorio ženi nogu pri izlasku iz ove, zatvorio je petu. Tako da iz prevoza. To na naše oči. E sad, prišli smo da pomognemo, ali nije baš... Znate, vi ste ipak stranac, pa malo bilo prepada. Najtrivialnije aktivnosti dovode do veoma ozbiljnih povreda. Kako da ne, trčite na 40 stepeni za autobusom ili za tramvajem. Prvo što možete kardiovaskularni sistem da opteretite. Drugo, sistem organa za kretanje je otečen. Vi ne vladate baš najsjajnije ni tim asfaltom ispoda, ani svojim nogama na ovoj temperaturi. Još ako imate preravne cipele ili previsoke cipele, ni jedno ni drugo ne valja. Ne pratite anatomiju i onda je tu problem koji je sigurno nadolazeći. Doktore, ljudi obično kada dođe do neke povrede kaže tako, ne znam, uganuće ili istegne ligamente, kaže ajde proći će samo od sebe. Uglavnom se brinemo više za naše automobile, za stvari koje posjedujemo, a kad dođe do toga da mi treba da odemo kod lekara, stalno nešto odlažemo. Zato sam vas i pitao za ono nepopularno bockanje, da li ima bockanje, ljudi beže od toga kao da smo neki školarci. Šta treba u slučaju, da li stvarno kod tih nekih uganuća koje mi lečimo onako nekim priručnim sredstvima, kupusom, šta treba uraditi? Da li u svakom slučaju treba da se javimo lekaru? Uganuće je možda jedno od najkompleksnijih povreda. To ljudi ne shvataju. Uganuće, ako se ne izleči, a šta znači izlečiti se? Mislim, prvo je dijagnostika bitna. Ne možete otići da vam neko namesti nogu ako ona nije... Ako je samo došlo do izliva, ako nije nijedna struktura povređena. Diagnostika, znači klinička diagnoza, ortoped, rengen, fizijatar, regenerativa ukoliko treba, rehabilitacija. Sve to mora da se ukomponuje. Vi ne možete da shvatite koji je problem sa starim uganućima skočnog zgloba. Jedno staro uganuće kod... Ljudi, kao što smo vi, ja pretpostavljam da se ne bavite nešto pretjerano sportom ili možda eventualno rekreativno, u poznijim godinama zadobija takve hronične karakteristike da vi imate praktično poluukočen ili potpuno ukočen zglob. Zglob koji je bolan, koji boli noću, sa kojim ne znate šta radite. Znači, uvek
će vas pitati starost kako vam je bila mlada. Znači, taj zglob mora biti tretiran onako kako je zacrtano od prvog dana, od prvog sekunda kada ste se povredili. Vreme od povređivanja do prvog tretmana mora da bude što kraće. Znate, vreme od povređivanja do prvog novog pokretanja zgloba mora da bude što kraće. Nemate više, strateški je promenjena rehabilitacija kada su zglobovi u pitanju. Ukoliko nema preloma koji su sa dislokacijom, svaki zglob mora da bude u pokretu. Znači, taj segment optimalnog uda... Dakle, nema ono gips ili imobilizacija, ukoliko nije polomljena. Sada su ortoze vrlo popularne. Ortoze nama prave jedan jako dobar prostor za početak rane rehabilitacije zgloba. Šta su ortoze? Ortoze su pomagala koja skidamo, možemo da operemo segment, možemo da napravimo toaletu segmenta, možemo da otpočnemo sa, to su one kao udlage, kao male one, kao rukavice, kao mali štitnici, u zavisnosti od toga koji je zglob povređen ili koji deo mišića povređen, vi dobijate adekvatnu ortozu koja vas štiti, dolazite kod nas, mi skidamo to, istretiramo vas onim čime smemo kada je oštećenje zgloba u pitanju i oporavak je za 50% vremena oporavka kraći. A šta je od tih narodnih lekova, evo sami ste pomenuli, kažete uganuće ili ne znam, tako otok, neki ljudi stave kupus, na primjer. Šta od tih narodnih lekova stvarno radi, a šta eto, tek tako neko je čuo, nešto provalio, pa ljudi krenu da koriste. Sećate li se filma o Nostradamusu, kad je prikazano... Nažalost, nisam gledao. Niste. Pogledajte, on je lečio tako što je puštao krv ranjenicima, sačekao da se ta krv usiri i koristio je taj gornji deo za lečenje rana. Zašto ne bismo napravili paralelu između krvne plazme i toga što je on radio još tada u to neko vreme? Cela farmakologija je nastala tako što su ljudi počeli da maltretiraju biljke i da iz biljaka vade ono što je značajno. Zašto taj kupus neko da animozira kao jedan od lekova? Ja ne mogu sada da kažem da ću promovišem kupus ispred nekog analgetskog gela ili nekog NSAI leka, ali i taj NSAI lek je nastao ili taj gel je nastao iz nekog biljnog derivata, iz nekog alkaloida od biljke, iz nekog segmenta koji se možda nalazi u tom našem čudotvornom čuruškom ili kakav je kupus već futoški, ne znam sad. Futoški, najpoznatiji. Znači, to su neke stvari. Farmakologija je napravila generička imena lekova da se ne bi mučila sa onim ogromnim hemijskim imenima koja staju na dva reda A4 formata. A sve to je izvučeno iz neke biljke i cela ta farmakopeja je u stvari mahom iz biljaka napravljena, hemijske reakcije. I bokvica, kad se stavi to ko rukom odnešeno. Ženska bokvica, da. A doktore, kod tih povreda tog koštano-zglobnog sistema, često se kasnije, kaže ljudi, povreda reaguje na promenu vremena. Otkud to? Receptori su čudo, znate, kad dolazi do promene pritiska atmosferskog, svih ostalih parametara, vlažnosti vazduha, kada imate zračenja u toj meteosferi, kako se ponaša vazduh, kako se ponašaju druga tela, tako se ponašaju i kosti, zglobovi i mišići. Dakle, nije to priča bez osnova? Ne. Meteoropatija, imate par velikih instituta u svetu koji se bave meteoropatskom medicinom i koji imaju vrlo značajne postulate, vrlo značajne radove koji su protegnuti kroz čitav svet i kroz čitavu Evropu. U Evropi imate dva instituta. Jedan od tih instituta se bavi, postoje odsek u Reykjaviku, koji se bavi meteomedicinom, jer su primetili da zapravo nisu veliku mudrost gore im laganije Islanđanima zarastaju povrede nego u srednjoj Evropi i na jugu Evrope kada se oni translociraju, kada pređu negde na jug ili kad odu u Afriku. Razumljivo je zašto, jel? Hladno pa će lagano da nema edema, nema otoka, nema ničeg. Imamo uključenje nekoga od gledalaca, da čujemo šta kažu gledalci. Dobar dan, izvolite. Dobar dan.
poštovanje gledalaca iz Beograda. Veoma me zainteresovala ova tema iz jednog jedinog razloga. Ja imam neki sličan problem, ali se ne radi o koštano-zglobnom sistemu, nego se radi o problemu kože usled davne povrede. Slaba mi je venska cirkulacija na potkolenici, gde je kamion prešao preko toga, je li tako? E, sad imam prošlo od toga 40 godina, ali imam probleme sa ranama velikog formata. Da li se taj metod regeneracije i kod vas može, gospodine doktore, lečiti na neki način tim matičnim ćelijama ili već šta, ili je samo ograničen na koštano-zglobni sistem i gde bih mogao da se javim, možda na neki pregled, ako je pozitivan vaš odgovor? Hvala puno. Odgovor je pozitivan, da. Znači, plazma terapija, odnosno PRP, je u svetu priznat kao vodeća terapija za lečenje starih rana i starih ožiljaka. Znači, pacijent neka se javi, pregled će da bude besplatan. Evo, možete u režiji da ostavite broj telefona. Dogovorit ćemo se sve da vidimo kako izgleda ta povreda. Ukoliko se opredelimo za pristupanje PRP terapije, dogovorit ćemo se u kojim intervalima se to ponavlja i vaš problem može lagano da bude rešen ukoliko nemate neke pridružene bolesti koje će da zaustave tu reakciju o kojoj smo pričali. Dakle, tu govorimo o, to je dakle ta regenerativna medicina i taj postupak krvnom plazmom, jel? Jeste, krvna plazma. E sad, skuplji, selektivniji učinak je matična ćelija. Mislim da ne treba odmah ići na najskuplji derivat. Smatram da je ova, kako se zove, fibrinski, ovi gelovi i to što radimo, da je mnogo, mnogo kvalitetnije, mnogo brže i za mnogo nižu cenu nego sama matična ćelija kad bi se ubrizgavala u predelu te stare rane. Dokačili smo malo tu interesantnu temu meteoropatije. Dakle, kažete da se u Evropi, jeli, ozbiljno izučava, da postoje dva velika instituta. Ljudi se često žale na glavobolje kad je promjena vremena. Rekli smo već stare neke rane. Često se ovdje to, kako da kažem, pripisuje nečemu kao to je neko vjerovanje, nije to baš tako. Evo, vi sami kažete, nije to bez nekog osnova. Naravno, pa ja sad ne znam kakva je, vjerovatno i glavobolje možda bude vezana za neku meteo situaciju, meteoropatsku priču. To bi sad imamo sjajne odseke na kliničkom centru, imamo odsek za glavobolje i oni se toliko ozbiljno bave tim glavoboljama, čak imaju i svetski priznate radove. Kada god vam nešto nije jasno i kada uvek su spremni za neke tribine i za... To su ljudi koji su baš onako do tančine izučili te glavobolje i mislim da jedno celo poglavlje njihove nauke ima veze baš za tu migrensku glavobolju. Čini mi se da ne bih pogrešio, kažem, opet nije moja oblast, moram da vodim računa i o porodičnom maniru, pošto je supruga neurolog, da ne uđe slučajno u tu oblast, ali zaista se preozbiljno bave time i kogod ne može da se reši glavobolje, smatram da je potrebno se javi neurologu koji se bavi, uskostručno bavi glavoboljom. To odeljenje je zaista onako jako posećeno i imaju jako velike uspehe u lečenju. Odlično, imamo još nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan i vama i vašem gostu. Želela bi da postavim pitanje gospodinu, vašem gostu, doktoru. Moja mama do duše jeste da ima 78 godina, ali je sa 28 nosila veliku kantu i povredila kičmu. I to je, da kažem, sređeno. Mislim, bila je u bolnici, naravno, i tako dalje, i tako dalje. Ali je rečeno da, naravno, ne smijem moći kilogram više da podigne i tako dalje, da vas sada ne bi sa tim davila, to je bilo davno. Međutim, to je počeo, znači kada je ona bila vrlo mlada, da bi se naravno sa godinama to povećavalo. Umeđu vremenu dobila je i artritis, tako su bar lekari rekli. Pomažu joj ovi magneti na terapijama što radi u domu zdravlja za neko, šta je znam, određeno vreme.
ima, recimo, ona u toku dana mora, na primjer, bar dva puta... A pitanje, koje je pitanje, molim vas? Da li postoji, pitanje je, da li postoji neka metoda, znači ona ne može da prošeta, recimo, pola kilometra, na primjer. A ja bih želela da bar, znači ja znam da je ona stara, da ima 78 godina, da li njen kardiovaskularni aparat podnosi šetnje od pola kilometra, gospođa? Da li postoji nešto što bi mogli da upotrebimo, da joj budu, da nema bolove, da sve gelove sam isprobala, nema šta nisam kupila, nije pomoći na kratko, ili se to čini čoveku malo i psihički zato što zna da je uzeo neki novi preparat. Da li možete da joj pomognete? Ja bih hoće doktor nešto da vas pita. I kako da dođemo uopšte u kontakt sa vama? Hvala. Pa, ovo je kompleksno stanje. Povreda iz 28. godine ženu nije sprečavala da funkcioniše. Ja koliko sam slušao sad pacijentkinje, ono je dosta opsežno to, odnosno ćerku pacijentkinje. Naravno, treba da se nađe etiološki faktor. Šta je dovelo do tih bolova u zglobovima? Da li je to artroza, da li je to neka artralgija koja nema veze, gde nemate, premda sa 78 godina smatram da je tu već degenerativno izmenjen aparat za kretanje. U svakom slučaju pacijentkinja neka se javi, također ćemo napraviti pregled koji će biti na poklon i pokušati da pronađemo etiološki faktor šta je dovelo do tog tipa oštećenja da ona ne može. Ja smatram da od 28. godine do danas, ne znam, slab sam sa matematikom, ali koliko je to godina, smatram da ona nije ugrožena od kičme. 78 godina, to je 50 godina. Da, da, da. Ona od kičme nije ugrožena u ovom trenutku, odnosno možda ima neka neuropatska, neke probleme sa perifernim nervima, ali mislim da oni više idu u prilog toj starosnoj kategoriji nego samoj povredi koja je bila pre 50 godina. Treba da se napravi dobar pregled, da se vidi o čemu se radi i onda ćemo da dalje koordiniramo terapijskim procedurama kako ćemo i šta dalje. Doktore, sve je to lako, ali postoje jedno jako kompleksno pitanje. Ima li ta regenerativna medicina neki inovativni lek za mamurluk? Pa... Zatekli ste me, Pa to je pitanje od milion dolara, znate, svi preporučuju te ljuta čorbica, te daj ovo. Jeste spremili milion dolara? Pa nisam spremio milion dolara, ali sam spreman da čujem taj odgovor pa da vidimo šta može tu da se uradi. Pa sve ovo što smo rekli, pa neka čorba od toga, ako može da se napravi. Imate ljude koji su ozbiljni alkoholičari i ozbiljno se bave svojom strukom i nakon nekog kompulzivnog pijanstva sutradan budu skroz normalni. Postoje kokteli za to koji se u detoksikaciji organizma koriste. Ono što mi koristimo je ozonoterapija koja potkrepljuje eliminaciju tih aldehida iz krvi, iz organizma. Ta sistemska ozonoterapija je jedna od najfrekventnijih sistemskih terapija u Evropi i u svetu i najkvalitetnijih sa najmanje nuzefekata. Kada to dobijete, vi postajete snažniji, imate osjećaj da možete da preskačete prepone, da skačete kao ovaj desetobojac motkom i da nemate ni glavobolju, ni onaj sindrom dana posle. To je jedna od terapija. Zatim polivitaminski kokteli, također ne znam sad šta još kolege koriste, ali ako je mamurluk u pitanju, kažu, opet ćemo se na kupus vratimo, rasoli. Da, da, kiseli kupus. Da, da. Doktore, hvala vam na ovom gostovanju. Bilo je izuzetno prijatno. Ja sad idem na ozonoterapiju, a vi ostanite uz vesti i vidimo se sutra.